Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? O, bako, ovo je najopasnija lutka. Ona pucala serom. Tražim cilj, cilj je pronađen, pucam. Što? Ne, to je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam. Idemo. Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto smislili? A šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medeni žele na tortu. To je baš teško. Stanite! Lutka se okreće. Ne pomerajte se. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Umalo da vas prže laserom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O da, ne pomerajte se. Lutka se okrenula. Cilj je pronađen. Pucam. O ne, ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju. I ja ću od svoje torte napraviti drugu. Ovo će sigurno oduševiti Lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje. Pogledajte. O, divno. Bakina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića. Zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba. Napravili ste 3 torte. Hajde da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, Lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool. Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno. Baka je pobedila. O, to, pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? Oblaci su tako crni. Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate. Hajde. O, predivno. Znam šta da radim. Prvo treba ispršiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Bako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrsnuli ste se. Sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu? Da, i ja imam ideju. Napravit ću slatki burger. To će biti super.
Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ha, ukusno. Dakle, uzimam Nutellu, zatim Oreo, posle čokolada i jagode i prelivam sve Nutellom. Dodat ću još bombone njorc i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko. Ukus je odličan. Ha, a šta je ovde? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovde? O, burgeri Paulci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno. Šefe, vi ste najbolji. Da, pobede moje. Trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kurt, pobedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakonje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promešati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman. Kurt, treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća. Krastavce, paradajz, a sada sve mešam. Nešto nije u redu sa mojim blenderom. To ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. Blender želi da pobegne od vas. Držite to. A gotovo, hvala ti, robote. Sada sipam sve u čašu. Ispalo je jako lepo. Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljokice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom vunom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde. Sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj. Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. Zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe. Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. A šta je smislio Kurt? Probat ću. Kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobede moje to! Hoćemo li početi? Ja ću biti prva. Oho, čokolada, super! Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led,
Stvrnut će se i moći ću da je pojedem. O, crtati čokoladu mi je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada? Ozbiljno? Sva je u ledu? Tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kaman je. Kako da je pojedem onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trajati. Dobro što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? A volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamen je. A šta ti imaš? Sad ćemo vidjeti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka, kako peče. Marie, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Ne znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. Oh my god. O, juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje je čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Okay. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljne za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallove. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Piću čokoladu u rukavicama, onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Oh. Što si ti prva? Hajde zajedno, 3, 2, 1. Nudle, super. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ništa piće da izvadim. O, izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. Rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O da. Jo, o ne, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću i ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O, da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire. Izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još vidjeti. Da, pobedila sam. Šta imam? Rastopljena lizalica. Šta? Kako da je jedem? Pa, dobro. A šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jo, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jo, Mija, pomozi mi, lizalica je tako hladan da bi se zalepila za jezik. Ajde, sad ću ti pomoći. Jo. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala.
Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Ej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. A vreme da se pobrineš za svoj jelomija. Okej. Smrznute nagece. Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jao, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijeti. Imam teglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi ko je to. Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza? To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim picu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvore. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi i žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. Oh my god. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva.